Da, Boro, čujemo se. Dobro jutro tebi i dobro jutro svim našim gledalcima. Kao što si najavio, ovog jutra pričamo o Evroregionu Nišava. Moj sagovornik ovog jutra kao predsednik Evroregiona, Vladica Tošić. Najpre, dobro jutro i hvala vam što govorite za televiziju Pirot. Dobro jutro i hvala vam na pozivu. Ono što je važno da pomenemo jeste da Evroregion Nišava ove godine proslavlja, to jest obeležava 15 godina rada i postojanja ove godine u nešto drugačijim uslovima. Epidemiološka situacija nam je zapravo i nametnula održavanje određenih događaja. Na moje veliko zadovoljstvo ove godine je to obeležavamo 15 godina Evroregiona Nišava, jednog od najaktivnijih Evroregiona Nišava u ovom delu Evrope. Asocijacija za evropske pogranične regione je to prepoznala. Euroregion Nišava je osnovan 2005. godine. Osnivači su Udruženje građana Ponišavlje sa srpske strane i Udruženje građana Nišava sa bugarske strane, šest opština Pirotskog okruga, odnosno četiri sa Pirotskog okruga i šest opština iz Sofijske oblasti. Članovi su Euroregiona Nišava. Koristim priliku da se zahvalim svim osnivačima i ljudima koji su utkali sebe u ovih 15 godina Euroregiona Nišava, koji traje uprko svim izazovima sa kojima se suočavaju, opravdava svoje postojanje. Upravo zahvaljujući Euroregionu Nišava, ovaj deo Evrope je prepoznat strane evropskih institucija i vrlo aktivno učestvuje u svim regionalnim i prekograničnim inicijativama i programima. Vi ste početkom jula, tačnije 3. jula, bili u Ćustendilu u Bugarskoj, jedan lep projekat koji se tiče turizma. Reklo bi se da je sada ova situacija sa koronom najviše pogodila sferu turizma. 15 godina Euroregiona Nišava obeležavamo radno, iako smo mi planirali neke druge aktivnosti, nažalost vreme korone je učinilo svoje. Euroregion Nišava je učesnik u projektu koji nosi naziv Jačanje turističkog preduzetništva i promocija usluga. Partneri na projektu su Ćustendil i grad Vidin, vodeći partner je Ćustendil i u sklopu aktivnosti projekta početkom jula meseca bili smo na okruglom stolu u Ćustendilu i učestvovali upravo u jednom istraživanju koje je sprovedeno u pograničnim regionima Srbije i Bugarske, upravo na temu kapaciteta turističkih usluga i preduzetništva u turizmu. Šta su zaključci sa ovog okruglog stola? Mi znamo i pratili smo i do sada rad Evroregiona Nišava i samu prekograničnu saradnju, znamo i brojne projekte koji su realizovani u drugim gradovima gde se brojne institucije okupljaju i zajedno stvaraju kako bi se upravo dve strane, dve države dogovorile. To ste jako lepo primetili, Euroregion Nišava upravo ima tu ulogu da institucionalno poveže i programski poveže različite organizacije, institucije, lokalne samouprave, zainteresovane strane, civilni sektor i ovog puta naša tema turizma mi je upravo i okupila i lokalne samouprave i turističke organizacije i sve one koji su zainteresovani za početak svog posla u turizmu. Upravo projekat je namenjen mladim ljudima koji žele da započnu svoj posao u turizmu. 135 mladih ljudi iz pograničnog regiona Srbije i Bugarske treba da prođe jednu specifičnu obuku za poslove u oblasti turizma i to je najveća vrednost ovog projekta. Ja mislim da je po prvi put kroz ovakav jedan projekat toliki broj mladih ljudi uključen u prekogranične inicijative. Ono što ste na početku postavili pitanje vezano je za turističko istraživanje, odnosno istraživanje turističkih potencijala pograničnih regiona. Došlo se do zaključka da pre svega prirodni resursi, zatim kulturno-istorijsko nasleđe, vinski turizam, religijski turizam su potencijali koji nažalost nisu dovoljno iskorišćeni, iako su prepoznati od strane turista i lokalnog stanovništva i turističkih organizacija lokalnih samouprava i lokalne samouprave iz godine u godinu sve više ulažu u svoje turističke potencijale. Nažalost, odnosi između samih lokalnih samouprava, takođe i između Srbije i države, nisu još uvek na tom nivou da mi napravimo jedan proizvod koji će biti regionalnog identiteta, odnosno proizvod koji će biti karakterističan za ovaj prostor između Dunava i Stare planine i upravo projekat želi da afirmiše turističko preduzetništvo sa idejom da svi ovi potencijali se stave u funkciju regionalno prepoznatljivog turističkog proizvoda. Savremeni turizam zahteva upravo nove usluge na kojima će ovaj projekat i raditi, koji će ponuditi svim korisnicima ili budućim zainteresovanim stranama u oblasti turizma koji žele da pokrenu svoj posao. Važno je da izgradimo svoj identitet, imamo šta da pokažemo ne samo regionu, već i svetu i upravo ovo globalno društvo traži autentične izborne proizvode, ono što je karakteristično za pogranične krajeve Srbije i Bugarske.
Ono što smo i malo pre pomenuli, to jesu institucije, povezivanje institucija. Imali smo i primere gde ste vi učestvovali na takođe i okruglom stolu, gde je, evo konkretan primer, otvorena bolnica na granici između Srbije i Rumunije. Da li ima nekih naznaka da će se sa Bugarskom uraditi upravo neki projekat, da li je vezan za zdravstvo ili za neku drugu granu? Mi smo pokrenuli inicijativu formiranja Evropskog grupisanja teritorijalne saradnje, skraćeno EGTC, već upravo zahvaljujući fondovima koje Evropska komisija je namenila za infrastrukturno opremanje pograničnih regiona i unapređenje kvaliteta života ljudi koji žive na ovim prostorima, raditi dakle, intenzivno na okupljanju lokalnih zajednica, lokalnih samuprava sa namerom pre svega da usluge koje su potrebne građanima sa jedne i sa druge strane granice učinimo dostupni. Da li je to zdravstvo, da li je to saobraćaj, da li je to poslovna mobilnost. Mi intenzivno radimo na otvaranju novih graničnih prelaza i promovišemo na svim konferencijama, seminarima ili okruglim stolovima, da je to jako važno za Srbiju i Bugarsku i za sve ljude koji žive u ovom pograničnom regionu. Znamo da su potpisani sporazumi i dogovori između Republike Srbije i Bugarske oko otvaranja novih graničnih prelaza, nažalost oni se još uvek ne realizuju. Ono što je takođe važno da kažemo je da je ovo istraživanje upravo turističkih potencijala u pograničnom regionu Srbije i Bugarske pokazalo slabost putne infrastrukture i nedovoljnu mobilnost ljudi koji žive u ovom pograničnom regionu. Povezuje se Stara planina, delimo Staru planinu sa Bugarskom i evo za kraj samo da čujemo šta je ono što ćete do kraja godine realizovati. Osim ovog projekta na kojem ćemo raditi sve do juna 2021. nas na jesen očekuje i poseta Karl-Heinza Lamberca, koji je predstavnik Evropske komisije, odnosno Komiteta regiona, najvažnije institucije Evropske komisije koja se bavi upravo regionalnom i prekograničnom politikom Evropske komisije. Ovo je za nas izuzetno važna poseta. Vi se sećate, prethodnih godina smo imali posete generalnih sekretara, prošle godine smo imali posetu jedne vrlo važne delegacije Švedske i Norveške. Ova poseta će samo dodatno unaprediti kapacitete euroregiona Niša, učiniti ga vidljivim i prepoznatljivim. Kao što sam rekao na početku, evropske institucije prepoznaju euroregion Niša kao lidera prekogranične regionalne saradnje, kao neko ko pokreće inicijative i ko povezuje i lokalne samouprave, ali i sve zainteresovane strane sa srpske i sa bugarske strane. Hvala vam najlepše na ovom razgovoru. Hvala puno i vama. Poštovani gledalci, evo imali ste priliku da čujete koje su sve to aktivnosti euroregiona Nišava. 15 godina nije za zanemariti, dosta projekata i dosta onoga što je planirano je i urađeno. Nadamo se da će tako biti i u narednom periodu. Studio.